Ajde, ko imaš muda! Ajde da ti iskrivim ko pičku! Ajde ustani, probi jedan. Ajde ako me pogodiš jednom da ti 500 evra. Ajde. Za 2 dana ću da tu serem. Stavljaš mu rukavice i bijem. Ne gledaš ti, ne odlučuje on buraz. Ne odlučuje on o tome, ti odlučuje što si ga dokonaš. Ja se zezam s tobom, bre. Ja primam namerno takve udarce i onda ti primiš ko pička neka. A što se ne vratiš sad? Ajde sad ustani. Ajde ustani. Ajde udarče jedan da prođe. Da ti pokažeš šta su muda. Ajde, ajde ustani. Ajde pobiš ako imaš muda. Da tu serem ko pičku, bre. Budeš li nastavio? Ne zvao sam Milanović Marko, a ti nisam ni jedna ova ekipa sa stola. Ne znaš me kako sam. Usreću te na mrtvu ime. Jesi mi dobro došao. Evo zaklinjem ti su sve mrtvo i živo. Ne budeš ni prestao, usreću te i odrobjeti. Joči, veli Jale opišu iz Amerike.